Dragi gledatelji, danas ste sa nama u Hype Tunes podcastu. Ovdje je sa nama jedna od trenutno najpopularnijih izvođačica na Balkanu koja će nam odgovoriti na neka pitanja. Radi se o osobi koja je aktivna od 2010. 2013. ministarke, a od 2018. gradi svoju solo karijeru. Riječ je o Editi Aradinović. Pozdrav Edita, dobro nam došla, kako si? Ćao draga, hvala ti na prelepoj najavi, evo ja sam super. Pravo ti kažem, evo dugo nisam bila u Poreču, a iskreno volim ovdje da dođem i pitam se zašto nisam češće, ali evo, nadam se da ću posle ovog podcasta češće dolaziti. Da, baš sam i danas storio kako si stavila opis da voliš Hrvatsku. Za početak imamo jedan mali poklončić za tebe. Okay. Evo, izvoliš. Wow. Oh, hvala najljepše. Baš ste divni, ovo je vibe, jel? Ok, hvala. Znači će ovo pred svirku tamo kada nesemo da koristimo, znaš da u backstage-u je zabranjeno. Kad se ako ovo možemo na kvarno nekada koristiti. Eto, odlično. Htjela bih da pitam kako su ti planovi ovog ljeta? Da li pretpostavljam da sada tek tebi kreće sezona udarna, nemaš sto stvari? Pa da, evo zapravo dobro si rekla, najavila si, 2010. sam počela, sad je 2023. I evo 13 godina mi je trebalo da iskristališem neko funkcionisanje na godišnjem nivou. Evo sad u ovom slučaju ove godine sam shvatila kako ću da organizujem svoj život, a to je ono, već je opšte poznato da pevači tokom leta rade punom parom, tako da leti uglavnom radim. Do sad sam stvarno puno radila, tako da sam malo vremena imala za odmora. Tamo negde krajem godine ću malo da predahnem i da odmorim. Vidjela sam sada isto na storiju da si bila nešto u Dalmaciji sa Cvijom i Nućim. Jeste, da. Pa Cvije mi je mnogo dobar drug, s njim se inače privatno družim. I ove godine me zvao sa njim da se pridružim njegovom letnjem putovanju, tako da tu je bio i moj drug Limeni iz generacije Z, o njemu ćete tek čuti, o njemu će se tek pričati. I naravno tu je bio Nućara naš dobri, koji je trenutno broj 1 i koji je iskreno na Balkan Fan Festu pokidao zajedno sa Zerom i sa Vojažem. Tako da je bilo zabavno, bili smo onako 3 dana na moru, na Murteru smo bili, oduševljena sam inače, pošto nikada nisam letovala u Hrvatskoj. I onako govorili su mi ljudi, otiđi u Hrvatsku, tamo je super, ali nikad nisam nešto osjećala, ne znam, nikad nisam imala, znači imam nekog poznanika pa da odem, a sad sam otišla i rekla sam od sad svake godine idem. Dobro, evo ja se nadam da ćeš bar nekad jedan vikend makar stići negdje otići sad ovo ljeto. Ne, sigurno, ne, ovo je sad bez jezanja, ovo nije kao neka priča, ja sam sad nešto rekla pa to stoji u vazduhu da bi ja sad nešto slatko rekla ili pohvalila. Stvarno ću dolaziti, mnogo mi se sviđa. Možda jednog dana s prijateljima sa dečkom, kako se još po pitanju toga ljubavnog svijeta? Iskreno, po pitanju ljubavnog svijeta, baš sam nešto skoro razmišljala, ne znam koliko se sad pratimo, ali uglavnom nešto non stop pričam i nikad ništa ne kažem. Sad sam shvatila i po savjetu prijatelja i saradnika da su mi rekli bolje da ništa ne pričaš nego da nešto kažeš, a ništa nisi rekla. Tako da sam ja odlučila da svoj ljubavni život zadržim za sebe. To je jedino što ću zadržiti, pošto ostalo ne mogu. Nešto mi čak i ne mogu da hendlam sve stvari. Na ostalo mene, ne ide. Da, uvijek imam materijala kod mene, mnogo onako kreativno i sadržajno. Tako da svašta nešto možete da vidite i čujete što se tiče mene. Mislim da smo svi ispratili onu scenu između tebe i tvoje sestre. Da, između ostalog sam i na to aludirala. Pošto je stvarno ono, moj život od samog početka do dana današnjeg jako sadržajan, to je jedna od stvari koja se izmakla kontroli, koja zapravo nije trebala nikada u životu da se nađe na portalima i uopšte u medijima, ali eto, igrom nesrećnih slučajeva imamo ljude i nažalost, taj ne znam koji je to procenat naroda koji je tako neku bolnu i neku surovu stvar tek tako iskoristio za možda nekih, ma neću nje da pričam o kojoj je cifri reč, ali eto i to je recimo, ne znam da znate komšija sa prvog sprata, koji od tog momenta, od kad je snimio taj klip, nikada više nije otvorio zavesu. Znači, nikada nisam uspela da vidim kao zavese su mu stalno zatvorene. Sad kao, je li to isto poenta, šta je poenta, ne znam, ali svakako je ružno s njegove strane. A što da kažem, ja sad kao nešto na to. Bukvalno pa ništa, koji... sad ste u normalnim odnosima sve... Pa mi smo sestre rođene, nikad mi ne možemo da bude... U stvari možemo, nije da ne možemo, istina je da nije to... Svakakvih slučajeva. Da, jeste, jeste.
ali u našem slučaju nekako smo i tako odgajane da mnogo štitimo i volimo svoje tlo, svoje stablo. I nikada u životu me nećete vidjeti čak i da sam najbesnija na nju i da uopšte sam kao, a imam za sebe neke stvari koje ću zadržati za sebe, ali nikada neću reći javno kao je, znate šta, moja sestra, ne znam, ovako ili onako. Tako da dešavaju se. Shit happens. Istina. Znamo ono da si imala ugovor sa ministarkama 9 godina, da si nakon 5 godina otišla, graditi svoju karijeru. Da li si se ikad kao pokajala jer si otišla? Nikada u životu, nikada. Zato što od kada sam izašla, jer ja sam, verujte, i tih 5 godina koje sam bila, bili su također sadržajni, ali bili su i teški. I ja sam mislila da tako treba i da će to uvijek tako biti. I nikada nisam razmišljala kao da ću ja nekada u životu bolje toga moći. Kao uvijek sam ja razmišljala, ok, želim da idem napred, želim da budem sve bolja i želim da ostvarim sebe u, ne znam, najvećem i najljepšem mogućem svetlu, ali nisam nešto o bliskoj budućnosti razmišljala o tome, jao, kako bi bilo lepo da ja nekad odem avionom. Jao, kako bi bilo lepo da ja mogu da odmorim, da ja mogu da večeram, pa da idem, da jao, kako bi bilo lepo da ja mogu ovako, da ja mogu ovako. Tako da, ja sam, nažalost, čekala i skupljala u sebi. Možda to nije bilo dobro s moje strane. To je jedino za što bih možda promenila da neke stvari sam imala hrabrost, jer nisam imala hrabrost, jer sam ja bila mnogo stidljiva i zatvorena. Nisam imala hrabrosti da kažem šta je me smetalo. I onda sam podrazumevala se, ok, vojnik sam, idemo na put, idemo 5 dana u kombi, 5 dana u kombi. Nebitne su sve okolnosti, a zapravo su jako bitne i okolnosti i okruženje koje te okružuje, jer te ono, između ostalog, i gradi. Tako da sam ja došla do momenta, do tačke pucanja. I tek kad sam pukla, ja sam otišla bez ikakvog plana, da sam ja pre toga napravila plan, ok, ja ću sad da imam pesmu, da se nađem s nekim menadžerom, da ja sad produkcijsku kuću nađem. Ništa, ja sam sama bukvalno odlučila i rekla, ja odo. Oni su nisu mogli da veruju, prvo su me pitali, kao, ma ti si to sve izrežirala, ti si sebe već pripremila. I oni kažu, ja nisam sebe pripremila. Bilo je razgovor oko toga, oni su želeli tada da ostanem, da će oni poboljšati uslove, da će se to sve nešto promijeniti, ali bilo je kasno, zato što su se odnosi uveliko poremetili. Da, i ja sam samo želila da ne vidim mikrofon, da ne vidim Binu, da ne čujem nikoga, da ne vidim ništa. Toliko mi je bilo loše. I ja sam, verujte mi na reč, godinu i po dana sedela kući i ne zarađivala novac. A nije me ni sramota da kažem da sam iz jedne skromne porodice i zapravo ja sam jedina koja je privređivala u tom momentu. Evo, u tom momentu imala sam samo jednu podršku, a to je ovim putem pozdravljam puno In Selection and Fashion Srbija. Puma kao brand me je tada, kada sam bila u onom šovu Tvoje lice zvuči poznato. Skratite me ako sam opširna, ali eto, nikad nisam imala priliku, niko me nije ovako pitao pa da izazove u meni želju da pričam o tome. Tako da oni su bili ti koji su mi izdržavali, bukvalno. Sam živela od njih. I onda se desila 2018. godina, saradnja sa Acom Pejevićem, ali pre toga saradnja sa Nemanjom Antonićem koji je napravio tu pesmu, a kasnije i Hurricane, to je njihove pesme sve. Tako da tu je negdje zapravo krenuo moj život i moja ponovna vera u muziku i ovaj posao, jer sam nas potpuno izgubila konce i sebe i mislila sam da je to sve, dok razočarala sam se uopšte u taj posao. Malo na vedriju temu. U ožujku si ono nešto izblajhala obrve, je li tako? Da. Vidjela sam brdo komentara na tu temu, pa jedno ću se da te pitam kako to, otkud ta ideja? Jako čudna stvar vezana za mene je da ljudi nikako da naviknu na moje faze. Očigledno bi po nekoj statistici svojoj godinama trebalo da pratim tu neku priču, onako, ok, sad ćemo... Kako su se mijenjali stylinzi? Da, idemo, da, kao step by step, sad ćemo da se oblačimo jednostavno, sad ćemo se zatvaramo da pokažemo ozbiljnost. Jednostavno sam lik koji se nikad u tom smislu neće promijeniti. Volim izazove i volim razne vrste transformacije, pogotovo zato što to mogu da radim u svom poslu, jer ja neću sigurno da stavim periku plavu na glavu i da uđem u autobus ili da izađem u kafić i, znaš, nisam dokona do te mere. Normalna sam u prirodi sasvim i normalno funkcionišem, ali kad je posao u pitanju,
zašto? Ti kad bi imala priliku da se svom poslu zezaš, ti bi se igrala. O meni je bar ovo jedna velika igra, radim ono što volim. Tako da sam izblehala obrve za neku, za neko fotkanje. To je za spot, izvini. Bilo je fotkanje i bio je spot koji je izašao, džabati. Jednostavno je bilo kao za potrebe spota. I ja sam se našalila i slikala se najružnije moguće. Verujte, znam da je mnogo ružna slika. Ali meni nije. Evo, ja kažem ruža zato što to komentari kažu. I zato što moja okolina to kaže. A komentari su ovaj svakakvi, tako pa, mislim, da moja mama me zvala i rekla mi je, bože, Rita, odvratna se, izgledaš kao da imaš leukemiju. Onda mi momak zvao, tih dana smo nešto bili u polu svađi, on me zvao i kaže, vidim da nisi dobro, moraš da radiš na sebi, na šta to liči, šta to radiš od sebe, kaže, on nije... Momak te zvao? Pa, razumeš me, ono, kao da me čak neko ko me mnogo, ko me najbolje poznaje od svih, možda bolje od moje mame, da je i on pomislio da nešto sa mnom nije u redu. Znači, nije ni on skapirao da se radi o biznisu, mislim, o zezanju, o igri, čovječ. Dakle, smo već kod nove pesme, šta je izašla prije tjedan dana, već ima milion pregleda. Kako je uopće nastala ideja za cijelu pjesmu i sve? Pa nema šta, ideja je nastala, izazvana je saradnjom Aizijem i Albinom, s kojim sam krenula već isto te 2018. Sam se upoznala s njima i bila je priča kao hoćemo da radimo, nećemo da radimo. Ja sam bila jako nesigurna i nesnađena i stavila sam pauzu i rekla ok, ajde da malo sazri cijela ova ideja, pa se vidimo ponovo. I onda kad sam krenula da radim album i da ga pripremam, nekako mi je bilo logičan splet okolnosti, kao ne mogu da čekam cijelo leto da ništa ne radim, a ne mogu da ništa ne radim, dosadno mi je, moram da radim. Sad ovo zvuči egocentrično, a zapravo nije, samo pitanju i posao i sve ukupno. I kao neka moja želja za tom promjenom je bila, evo, je bilo u smislu, ako sad snimim spota, izbacim ga tek u septembru, koja je fora, nešto mi ne mogu to da čekam. I onda sam je snimila prije albuma i sad ono kao čekam, ne znam šta čekam, septembar, mjesec, da prođe ovaj haos sa turnijama i da izbacim ostatak spotova i pesama koje sam pripremila. Kad smo kod tih turneja i nastupa, jel se kao generalno sama sređuješ tako za nastupe ili... Pa da li se sama sređuješ ili imaš kao ono naš cijeli tim ljudi koji tebe dođe, a ona sredi cijelu? Pa ne, prava istina je da se sama spevam. Ako bi trebalo sad da govorim nešto malo drugačije da bi delovalo to lepše, onda bi rekla moj tim ljudi i ja, ali zapravo ne postoji tim ljudi kad radiš cijelo leto kao crnac. Kad si iz auta u auto, iz hotela u hotel, iz ne znam, ono, ne znaš više ni gde si, ti uđeš u rutinu i nekako najbolje poznaješ svoje lice. I sad ja, iskreno ti kažem, najvećim slučajem se mnogo bolje našminkam nego što me šminker našminka. Što se stila tiče, još uvijek se učim. Ne zamerite. Tu imam pomoć kad. Anto. A šta, kao, šta najviše voliš nosit na nastupe? Tipa, da li imaš neke preferencije, ono, tipa... da bude neka boja, da bude, ne znam, ili haljene ili baš hlače. Kao da li imaš lijepo pravilo? Pa ne. To isto ovo, kao, ovisi u kojoj si pazi. Ne, do skoro sam voljela da se branim time da objašnjam ljudima kako sam ja mnogo cool i kako ja volim patike i farmerke, što i jeste, volim oversize stvari generalno i nosim ih. Ali više kad je zima, a sad nekako u zadnje vrijeme se osjećam ženstveno i lepo u svom tijelu i zgodno. I radila sam na tome. Neka, tam ti treba. Šalim se malo na svoj račun. Tako da sad u zadnje vrijeme volim da se oblačim poluelegantno, ženstveno i tako da, eto, kao, volim štiklu, volim haljinu i tako. Ona, odlično. Šta sam ti još htjela reći? Za tvoje psiće. Da, za moje ljubavi. Jel su i dalje dva ili jesu među vremenu nabavila neke nove? Dva. Volim ih najviše na svijetu i mnogo mi nedostaju i bukvalno nisam kući već. Danas je šesti dan, sutra idem da ih vidim i verujte mi da, ne znam, ja razmišljam, bože ove sačuve koji mi ovako nedostaju psi, ne znam kako će biti kad budem imala decu. Ono, bit ću posesivna, ono... Kako se ona zove, Aja i? Aja i Đađa. Đađa. Dve budale, bukvalno. No, onda postoji neka priča i za imena Đađa. Ne, postoji priča, u stvari postoji za Đađu. A, znam, ima pesma, o, Đađa. Da, i to je jedna od značajnijih pesama meni. Nešto mi je draga ta pesma i onda sam je nazvala Đađa, a Aju sam nazvala Aja. Ne znam što sam je nazvala, eto to.
A da, nema nikako da značaj. A šta tipa dok se ti tako na putevima i suda, ili puštaš negdje kao da ih čuvaju ili tipa svoje Ne, puštam nikom da ih čuvaju, sem mame moje, i ona već ludi i svaki dan mi drobi kako sam i ogromnu obavezu stavila za vrat, što jeste. Ali dobro je sad u zadnje vrijeme manje kuka, zato što je shvatila kakvu ljubav pružaju i kakav je benefit od bezbrižnih životinja koje ti samo pružaju ljubav i koje ništa ne očekuju od tebe, sem da ih nahraniš, pomaziš, daš im ljubav i to je to. Ne postoji lepša stvar. Znam da se uvijek sve ima problem, ono, kao sve super divno krasno životinje, onda se desi taj trenutak kada moraš kao negdje otići nešto, da su uvijek ono komplikacije. Stvarno jeste, mnogo velika obaveza i ne treba je se prihvatati svako. I znam ljudi u svojoj okolini koji su imali ogromnu želju i puno posla i biznis, koji su i udomili i kupili psa, pa su ga na kraju vratili i to razumem. Mislim, da. Bolje da ne pokrećemo ovu temu. Da, kao je, ja osobno sam na faksu u Zagrebu i ono, meni je doma u Poreću i razmišljam kako bih voljela imati životinju u Zagrebu, opet kao, da li će toj životinji biti dobro? Znaš, šta je samo super? Super je što imaš tu želju, a drugo je samo organizacija. Daš sebi na vremeno i kažeš, ok, evo godinu dana sebi dajem da se organizujem, kako bi to mogla. Naravno, uvijek možeš da nađeš čovjeka koji se bavi čuvanjem pasa. I to nije loše uopšte, stvarno. Postoje kad uđeš u taj svijet i kad imaš psa, onda se nekako i povezuješ sa ljudima koji imaju pse i nekako uđeš u totalno drugi svijet, univerzum, potpuno drugačiji, gdje ti same od sebe dolaze i kontakti i poveznice i tako dalje. Ja sam našla divnog momka koji se bavi time, nego sam ja problem zato što je meni psihički to ne mogu pa da se... Pa to je nekako veći problem na kraju krajeva. Da, jest. Pa kad moraš... Vidjela sam i za ovaj film Mala sirena da si... Davala glas Galebu. Da, da. Kako je to se bilo? Bilo je bukvalno najlepše iskustvo do sada koje sam imala, iskreno. Zato što mi je to bila želja ceo život. I bukvalno mi se desilo kao u filmu. Ono, zvonio mi telefon jedan dan, tako sam ja i zamišljala da mi se desi. Kao zvonio mi telefon, ja ne znam ko je. Ja se javljam kao, halo, dobili ste ulogu. Znaš, nije baš tako, ali... Filmska scena. Teklo je cool, da. Teklo je kao dobila sam poziv od Srđana Moby Dicka i puno ga pozdravim ovom prilikom. I ništa, bio je casting za Mirođiju, za Galeba. I on me zvala, rekao mi je, Dita, šta ješ, ok. I kao, znaš, si gledala Malu sirenu? I ja kažem, rekao, jesam, meni u glavi će valjda za Malu sirenu da je pita ja sa hrapavim glasom. Ja pevam to, mislim, znaš što će to da zvuči. I ja kao, okej, okay. Znaš Galeba? I ja rekao, super, može, Galeb može. I ništa, otišla sam u studiju i pravo da kažem, potpuno se razlikuje ta vrsta studijskog rada od onog kada dođeš i kao treba da pevaš pesmu. Mnogo je teško, ali je prelep. I posle kad sam gledala crtani, bukvalno sam bila u fazonu, wow, kako su dobro, kao svuja. A kada je film izašao? Sada, pre koje mjesec? Da, pre mjesec dana otprilike. Da. Kad smo kod glasa, to vezano za operaciju, kako to sve ide? Ne, šali se, prirodno mi je tamnija boja. Naravno da ja obožavam i kad pevam balade, to je potpuno drugačiji osjećaj, drugačiji pristup, drugačija tehnika. Kao na primjer u mojoj omiljenoj pesmi 08, tu je skoro sve pevano toliko nežno i krhko, toliko je u falsetu da to ne može da pevaš punim glasom. Jednostavno nije tako ni napravljena pesma. A što se tiče glasa mog, pa okej, s tim da sam ja onako temperamentna, srčana i glasna previše, pa onda ja trošim glas i bez potrebe nekad i pričam iz grla i tako sam grlata. I onda ga ja sama uništavam, inače dobro. A što se tiče operacije, kako to uopće, kao u smislu oporavak, kao da li se trebala imati neku pauzu? Pa da, trebala sam imati pauzu glasne. Žice su zapravo, verovali ili ne, bukvalno toliko krhke, toliko nežne, da je to neopisivo. To je kao, ne kao, nego to je instrument koji nosiš sa sobom u sebi i veoma je rizično kada ti je to primaran posao i to ti je beg od svega. Zato baš sam je nervišala. Da pevanje može da izlači i problem sa štiklom s žlezdom, normalno i ne. Bukvalno je to ono, dar od Boga. I kad sam imala problem i kad su mi rekli da moram da ga operišem polipe, imala sam dva polipa. Bukvalno kao da su mi rekli, nećeš se više baviti pevanjem. A nisam nešto kao, okej, okay, možda... Nisam kukavički odreagovala, rekao sam, ok, mora da se operišem, idemo da se operišem. I otišla sam na operaciju i sam legla i
rekla, molim te Bože, samo da sve bude okej, okay, ma bit će okej, okay, šta si sve prošla, ne može da ne bude okej, okay. ne možeš da pevaš, nema šanse. I onda sam se probudila posle anestezije, pošto sam ja otišla na operaciju, bukvalno nisam mogla više da pričam. Bukvalno mi je bio glas. I otišla sam na operaciju i posle 2 sata, pošto to brzo traje, ali nije baš, onako nije lako odraditi tu vrstu intervencije, iako ona deluje da je tako kao rutinska, a zapravo nije. Ja sam se probudila i ovaj... I ovako gledam i čekam ko će da uđe, ok, ulazi prva sestra, ulazi druga sestra, ja gledam, čekam doktor da uđe, već ne vidim ako ona od anestezije sam ušamućena, i ulazi doktor, kaže, pričaj! I on, ja ne mogu da ja ne znam šta će da izađe iz mene, ja treba da progovorim prvi put. I meni kreću suze već od emocije da ja treba da progovorim, kaže, ajde, da te čujem. I moje prvo je bilo nešto... Ja to nisam mogla da izgovorim ni u šali. I ja krećem da plačem od tolike siline emocija, kao ne mogu da verujem da sam uspjela da proizvedem bilo kakav ton. I ovaj, ništa, onda krenulo to proces izlečenja. Jedno 2 meseca nisam radila i ništa posakao da ništa nije bilo. Iskreno. Dok su neke moje koleginice imale problem da nisu mogle baš dugo da se sastave. Baš sam zato je pitala, jer kao ono, koliko... vremena poslije traja dok se sve kao vrati. Ne znam, ajde da se pomerim s mesta da kažem da imam tu neku ludu sreću i veru. Ne znam čovječe šta je, ali sve prošlo na najboljem redu, tako. Šta je nešto najluđe što se ikada u životu napravila? Baš ovo jedna stvar pa koju bi baš onako izdvojila. Pa mora jedna. Za početak jedna. Bilo ih je baš mnogo, sad ne znam, bolje, to bi bolje bilo da pitamo ljude koji su sa mnom svakodnevno, pa oni mogu da ispričuju svašta nešto što je zanimljivo, smiješno i svakako. Ali najluđe... U svašta iskreno. Znaš, kad ne znam, ne bih znala šta da izdvojim, bukvalno. Znaš, evo šta mene iskreno zanima. Videla sam ono kao... Kao, bilo neko pitanje, neko intervju, kao šta bi napravila najluđe radi dečka, ili šta si napravila najluđe radi dečka? Aha, da. Ili nešto, kao pojela SIM karticu. Da, ali... Je li to istina? Da, jeste. Ali tad sam bila mlada. To zamisli šta sad radim kad sam tad to radila. Čekaj, stvarno si pojela SIM karticu? Jesam, stvarno, da, progutala sam. Ali nije bila ni ona mikro, nego ona veća je bila tad u to vrijeme. Da, like me. To je bilo, baš sam bila mlada, to je bila moja prva ljubav. I ništa, nešto smo se posveđali, on je otišao na pripreme i kad sam ga zvala, javila se devojka. I onda ta devojka rekla, ja izvini, onda se on javio i rekao da je izgubio telefon, da su mu našli neki ljudi telefon, da su mu vratili. I to je tako se završilo i tek posle par mjeseci ja upoznajem devojku koja se javila na telefon i tako, i onda sam tako ja, ništa speci. A sada u novije vrijeme? Sada nikad tako nešto ne bih uradila. Sada se ovako, sam luda, ali ne znam te ljubavne stvari. Mnogo držim do sebe i svesla sam sebe i svojih kvaliteta i znam šta želim u životu i želim stvarno jedan normalan i miran odnos i dom i porodicu. Više ne želiš porodic. SIM kartice. Ne želim. Tako da ko hoće da te vara, možda te vara kako god da okreneš. Ne treba se tim opterećivati. A što se tiče nekih ludih drugih stvari, sve svačega ima, sad si me zatekla, ne mogu da setim, ali svašta. Sad sam te uzela nepripremljeno. Da. Da li si imala nekakvu anegdotu na pozornici? Znam, ono, sada je to već postala klasika da gađam izvođača sa, ne znam, nečime dok su na pozornici, ali kao da li si imala nešto... Ono su kamenom gađali. Da sam imala, šalim se, nisu gađali. Kao toliko je postalo normalno, kao kamen je ništa specijalno. Ne, užas, zato što sam da to je na kontu Music Weeka. I situacija koja se desila, mislim, ono je katastrofa. Zašto? To ne treba... Ušte ne želim, ajde, da sada svaljujem ni na koga, ni na organizaciju, jer ja znam da iza toga stoje ozbiljni ljudi, velika firma, mislim, gostinska kuća koja nije ni malo za potcenjivanje, ali potceniti izvođača, pogotovo mlade, talentovane ljude koji su zaslužili bar toliko poštovanja. Ti si došao tu da slušaš muziku, a ne da... U što se pretvorio treba, narod? Došli su, ubazili kartu, došli tamo i onda... To je sramota. Scena. Ako se tebi neko ne sviđa, nemoj da ga slušaš, nemoj da ga gledaš. Gledaj ono ko ti se dopada i u redu je da ti imaš i svoj komentar. To sam se isto skoro našla na meti
Mislim, bože, sačuvaj. Zato što se negde na nekom, sada ne mogu da sedim kako se zove, Instagram stranica koja je objavila neku moju sliku pre i posle. 2010. na primjer, i sada. I to je spota gde sam transformisana, pusti, to je estetske operacije koje sam ja uradila. Neko, bre, to je estetsku operaciju, ajde grudi, nos, ajde, ne, ajde sad, kao sad ja pričam o ovome, katastrofa, ovo više ne treba da bude ni pitanje, jer o tome se već pričalo, ali ajde, nije mi problem da pričamo o tome. Povela se neka polemika u komentarima, jer ulazim na komentare, posle me pitaju, moji, zašto gledaš komentare? Ja sam ušla i krenula da čitam na nacionalnoj osnovi, ciganka, šiptarka, izoperisana, vidi je ne zna da peva, vidi nije završila školu, vidi bije se sa sestrom i tako sve neke stvari. Ja se pitam, evo te, ja 13 godina nešto radim. I ono, imaš ti sad tu i milion drugih stvari, ali kao, zašto to? I ja sam odlepila, a sam odlepila, to je bio trenutak kada sam ona burnoutovala bukvalno. I je rekao, ja da vidim da li pišu samo meni. Uđe ovako, vidim, je rekao, oni pišu svakome. Evo recimo, i Novaku Đokoviću, za kojeg vera ne smeš, moraš da ćutiš kad pričaš o njemu, da ustaneš. Tišino, nema šta da kažeš ti za čoveka. Nego uđem, vidim, ajde sad, na primjer, evo Teja Tirović, koja je isto takođe broj jedan, koja je napunila taš, čiji se pregleda na YouTube, pusti pregleda, ajde manje više. Ali ljudi pevaju, ljudi su ju prihvatili, shvatili. Ona uveseljava narod, bavi se muzikom. Znači, znaš, ok je da pišemo o nekome koja se hvata za politiku, koji je možda malo onako incidentan, ko hoće provokaciju, da, onda se ti nakačeš pa se vi tamo svađate, nego tebe niko ne dere, ti onda rekao. I onda sam se iznervirala, jer pošto svi znaju da ja obožavam Senidu, i ja sam na njenom, i na svom, izvinjam se, prvo sam na svom toj slici prije i posle napisala ko je ova ciganka, mame, sve najgore sam napisala za sebe, jer sam bila fazona, evo, nije problem, mogu ja da stanem u... Mogu da se ponašam da vam pokažem kako to izgleda, kako to zapravo izgleda, a izgleda odvratno. Ti kad čitaš, ja čitam svoj komentar i gadim se koliko je odvratno. Isto tako sam uradila i posljednja je objava bilo Cenide i pogledam ovako da vidim šta pišu. Neki komentar, ona je prije bila muško ili tako nešto. I ja sam se izrevirala i opet napišem isto na taj isti ta tipa komentar. Ma našto, ko je ova? Ma ko je ova uopšte? Koga briga kao ko je ova? Pa, jem što znaš ko je ova. Evo što je zaslužila poštovanje kao izvođač. Evo što, zašto ljudi takve komentare? Sve tako i za Music Week. Odlepila sam kad sam videla čime se ljudi bave. A to je to. Doslovno 100 ljudi, 100 čudi, uvek će neko nešto ružno komentirati, ali... I na kraju krajeva to i jeste suština. Da ovo što ne treba kao da se lično, da lično doživljava, što i jeste poenta. Vidiš, radim na sebi godinama i ne mogu da prihvatim neke stvari. To je ta crčanost i to što izađe iz mene. Ne mogu da shvatim. Zašto posle toliko godina, evo i te klinice su isto na zub uzeni, zašto vi nagađate bre, devojke koje se kidaju, bore, vredno rade, koje su dobre bre devojke čovječ. Evo Breskica, divno jedna devojčica, devojčura. Nema potrebe za tim, tako da. Previše pričam, verovatno, slobodno. Katujte se ovo, pošaljite mi privatno da imam svoj spomenu. Ne pomni kad sam ovoliko pričala nekom intervju u Majke. Eto, pa nam je drago. Nama je to drago. Top. Da li imaš nekog svojeg uzora? Da li imaš osobu za kojeg možeš reći da ti je uzor? Ne mislim ono kao mama, svakom je svoja mama uzor. Pa nije mi mama uzor. Bio mi je Dino Merlin. A kad kažem bio mi je, valjda zato što kada malo porasteš, onda shvatiš da... Svi idemo u toalet i vršimo nuždu i veliku i malu, svi radimo sve iste stvari i da svako ponosob od nas koliko se da, toliko može da dobije i da svaki je nekako ono, put personalizovan za svakoga i da svako može sve, bukvalno. Mogu da kažem da mi je negde idol Novak Đoković iz razloga što je broj jedan, a ne što je broj jedan u tenisu, nego što je broj jedan u svakom smislu, jer zavisite koliki teret i koliko teziju on tek trpi od strane svega i svačega. Ne kažem samo medija, nego svih i svega i svačega. I ostaneš tako skroman i tako spontan i tako jak. I da nastaviš da se boriš i da imaš tu spontanost u sebi, to dijete koje ja kažem da je stvarno mnogo bitno da gajimo u sebi, da imaš i dalje harizmu da nekog nasmeješ, na primjer. Ljudi vremenom kako stare gube to u sebi, znaš. Imaš ljude za koje su nekad kažeš, imate sigurno u okruženju neke ljude
koje ste ono kao klinci obožavali da se smijete sa njima, da su uzbijali šale, da su bili mnogo gotivni, onda samo jednom, šta je s njima, ništa, on se oženio, evo, radi, i toliko da to je, ne imam sad trenutno uzora nekog specijalnog, sama se sa sobom takmičim u svemu, svaki dan kad nešto loše uradim, verujte mi, drobim sebi sama i tako. Pa, da li možeš izvojiti neki svoj najdraži nastup? Pa drag mi je svaki nastup na kojem nemam loš feedback. A ne može da se... Retko je da se to ne desi, zato što, eto, kakvom vremenu ludom i nesnađenom živimo, da viš kako ljudi funkcionišu, nezadovoljni su, ne znam, platom, pa možda izađu da se provedu, pa možda im nije dan, nekom se nešto desilo. Pa ne možeš da ne osjetiš, a pogotovo kad si preosjetljiv kao ja svačiji pogled prostudiram, analiziram, bavim se njime. I onda kad dobijem neki feedback, kad me neko možda gleda polu nezainteresovano ili možda besno ili možda, ne znam, kao da sam mu antipatična, mene to lično pogodi i onda sve smorim. Tako. Znači, uglavnom svaki nastup gde ne osjetim neku lošu energiju mi je drag. A to se retko dešava. Koji su ti neki planovi za dalje, za budućnost u svakom pogledu? O kojem možeš reći da nešto planiraš? Pa, iskreno, krucijalan plan. Neki sad da ti kažem specijalan nemam. Zato što sam tek sad počela da živim punim plućima i samo sam, ono, samo se molim Bogu da sve bude kako treba u smislu mojih roditelja, da su živi i zdravi, da su tako neke stvari tu kako treba. Ne daj Bože da to krene, onda bi, ne znam šta, ali nemam neki specijalan plan, samo da sam dobro, da si džiram na ovom životnom valu i ništa više. Ja dođeš koji još put u Hrvatsku. Ne, odiću sigurno dolaziti, 100%, što mi je blizu, što sam se sad malo i uvezala sa ljudima. Malo mi je bilo neprijatno jer ne znam ljude. Sada kada znam, bar jednog čoveka da znam, lakše mi je da se organizujem. Sad jedan, pa drugi, pa treći, tako se uvezujemo i to mi je mnogo drago, iskreno. Vidjela sam ono kao da treba izaći album sada, ovo ljeto, i onda je bilo sve ono što je bilo, pa da si rekla da će se odgoditi do 9. mjeseca. Pa ja sam to, ja sam to u stvari odgodila do ne znam kada, zato što ja lažem i sebe i vas, zato što najavljam već 4 godine i rekla sam u septembru, ja bih voljela da se desi u septembru, ali ko zna šta će da mi se desi do septembra, možda odlepim nešto pa odlučim da to možda i ranije bude, ne znam. Zato što u tom slučaju, kad je prvi album u pitanju, stvarno je po senzibilitetu. Ne bih voljela da nešto radim zato što mora da se radi. Ne mora ništa da se radi. I ovaj posao se radi iz ljubavi, tako da, bukvalno... A da li je album spreman, kao gotov, to je to, samo je pitanje kada će izaći. Da, samo je pitanje kada će izaći, bukvalno. Kao, a zašto sada, zato što je to sad trenutno toliko stvari na tržištu i toliko će ih tek biti. Nikom, kad realno gledaš ovako, nikad nije pravo vreme, uvek je pravo vreme. Uvek je nešto, da. Gledam da uhvatim neki džir da se ono kao uhvatim za nešto. Kad se uhvatim za nešto, onda je lako. A ovako, dok sam nesvećena, jadna, napaćena duša. Eto ništa, onda se mi svi veselimo tom novom albumu. Kad god bio. Hvala vam. Edita, hvala ti na predivnom razgovoru, na iskrenosti i na ugodnom društvu. Hvala i vama. Dragi gledatelji, ovo je bio Hypetunes podcast, nadam se da ste uživali, čekajte iduću epizodu, Edita, nadam se da će nam još neka doći, vidimo se i bok.